Predsednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je radove na južnom kraku koridora 10, gde se nedavno obrušila kosina. Tom prilikom Vučić je naveo da će svi radovi na tom delu autoputa biti završeni na vreme, uz poruku da je taj deo autoputa žila kucavica za sve stanovnike juga Srbije. Ovo je ona čuvena kosina koja nam je zbog klizišta posle padavina napravila velike probleme. Postala poznata i poznatija u javnosti nečijom voljom nego svi ljudi, inženjeri, građevinski radnici koji su naporno, vredno, teško i marljivo radili u prethodnim godinama da bismo izgradili jedan od najkomplikovanijih autoputeva. I došao sam ovde pre svega da se zahvalim ovim divnim momcima koji su uglavnom iz Hana, Surdulice, Crne Trave, Grdelice, koji naporno i teško rade danonoćno da bi izgradili ovaj prelepi i veličanstveni autoput za Srbiju, da se zahvalim onim ljudima koji su spremni danas da rade na ovoj kosini koju je veoma teško savladati. I samo da bih u jednoj reči objasnio, čitavo ovo brdo iza mene mora da se skloni odavde, to je negde oko 300.000 kubnih metara zemlje i drugog materijala. Postoji problem i s ovim potpornim zidom koji se za greben zakačio, pa mineri ne smiju da priđu. I sad imamo i dodatni problem, naravno. Mi Srbi kad krenemo u kampanju protiv nekoga, umesto da obodrimo i da pohvalimo ljude koji rade najteži posao, 10 dana smo vodili najbrutalniju kampanju protiv svih koji su ikada išta na ovom mestu radili. Prvo sebi upucamo obe noge i ruke, pa se onda setimo da moramo da nastavimo da radimo. Sad moramo da nastavimo bez tih upucanih ruku i nogu. Prilikom posete tom gradilištu, Vučić je odgovarajući na pitanja novinara istakao da dogovor sa Prištinom u ovom trenutku nije na vidiku. Sasvim je jasno da smo veoma daleko od bilo kakvog sporazuma i da će ga teško biti. Ali mi je strašno važno sve ovo što sam govorio, posebno ono što ću da govorim, zato što će to ući u istoriju i znaće se šta smo u nekom trenutku mogli da imamo, a šta smo, kao i bezbroj puta do sada, mi Srbi prokockali. Mene lično važno, a znao sam da sam ili prilično usamljen u toj borbi, nikada neću ni uspeti. Ali mi je važno da to ostane zabeleženo za istoriju. Predsednik Srbije je na gradilištu nedaleko od Grdeličke klisure najavio i povećanje penzija koje je planirano za 10. mesec. Dakle, oni koji su imali penziju 84.000-85.000, posle smanjenja su imali 72.000, otprilike, plus minus 500 dinara. Oni će imati danas oko 93.000 dinara. Dakle, 20.000 više od onoga je smanjeno ili 8-9.000 više od onoga što su najviše imali 2014. godine. Dakle, tih 8.500 puta 12 meseci, to je nekih 100.000 dinara više na godišnjem nivou. Na kraju obilaska radova na koridoru 10, predsednik je najavio i da će uskoro biti u mogućnosti da saopšti činjenicu da na jug Srbije do kraja godine dolazi veliki inostrani investitor koji bi mogao da zaposli veliki broj ljudi.